Treba da kupim novi komp, znači treba da kupim novi kompjuter, čekaj samo sekunda, novi kompjuter ljudi, novi kompjuter, koliko para mi iza, čekaj, aj lepo ću pisati brate, lepo ću sve pisati, novi kompjuter, do koliko para brate, a? Green screen mi ne treba, zato što green screen, a to je realno, možda bi mogo da kupim green screen, a ljudi green screen mi ne treba, znate zašto? Evo gledajte, sad ću vam pokazati nešto što radim na kocki, znači gledaj sad ovo, green screen mi uopšte ne treba, zato što ja mogu njega bez green screena raditi, gledaj sad ovo, evo gledaj ovo, ko speed, čekaj, mi vidite braćo, sobre ne radi ništa u ovoj sobi, pa nema me a, jel me ima? Ljudi, evo ga, znači bukvalno imam green screen bez green screena, gledaj ovo, ima priču, to može, green screen mi seče kosu, brate, to može, znači ja imam green screen bez green screena, a mnogo zajebao ovaj green screen, a, ima priču, svi može 100 za bilijar, sad ćemo da vidimo, mnogo zajebao ovaj green screen, a, ima priču, dobro radi, ljudi, ajmo na 10.000 lajkova, udarite svi lajkić, Mirnes, hvala puno na 2 eura, da li šalješ majice za Nemačku, naravno, sve države Evropske unije, hoćete da ostavimo malo ovako da vajbujemo, a, iskreno je, lepo izgleda ovako malo da se zajebam, a? Zameni kameru, nova stolica. Čekaj. Mirines, hvala na 2 eura, da li šalješ majice za Nemačku? Odgovorio sam, da, šaljem. Ljudi, pišite komentare, to je čekaj da stavim glasanje. Koliko para iskreno mi treba za baš dobar kompjuter? Znači, kad kažem baš dobar, da pokrene skoro dobro, ja nisam gamer, ali da unako, brate, kida. Znači, koliko para mi treba za dobar komp? Znači, ljudi, glasajte. Evo, glasajte koliko para. Od 1000 do 1500 evra, od 2 do 2,5, od 2 do 2,5, znaš da ne znam ljudi, vi bukvalno znate dosta više od mene oko kompjutera, mislim bukvalno ste doktori i svega, tako da uvek ja vas pitam za savjete i vi mi kažete i ja vas volim najviše i 4K+. Ljudi, recite mi, znači da ono radi dobro komp, da ne baguje CSGO, do ovo, cena za dobar kompjuter, znači ne znam koliko para da dam na novi kompjuter, inače ovaj moj kompjuter koji sad imam vredi oko 1000 evra, znači oko 1100 evra sam ga platio 2000, sećam se da je bio COVID brate, 2020. Ne, 2019. Krajem 2019. sam kupio ovaj kompjuter, košta me oko 1000 evra. 1100, 1200, tako nešto. Tako da ljudi glasajte šta mislite, koliko para mi treba za dobar komp. Beli, hvala puno na subscribe. Ljudi, udarite like, udarite subscribe. Green screen, ima priču, ako si uvijek uzmeš kompu 3000, treba ćeš svaki dan da čistiš. Što, brate, šta? Da čistim kompjuter, pa nisam blesav, brate, ja ovaj kompjuter nisam čistio, od kako sam ga uzao. Naručio sam majicu, hvala puno, Marina Jeftić, hvala od srca, znači ljudi, svi mi merch, majice, poručujte slobodno, znači rekli ste da mi treba od 2 do 2500 evra, najviše 40% vas je glasalo, okej, znači, novi kompjuter, oko 2000 evra. Dobro, to će malo više koštati, jebemo mater. Eto, on psuje. Čemu psovanje? Evo ovako, znači, ako je neko sad ušao u live, hoću da kažem da se prebacujem u drugu sobu, u dnevnu sobu i pravim kao neki mini studio. To jest ne mini studio, malo veći studio. Ljudi, sad mi pišite komentare, hoćete da ostavim ovako green screen, a? Hoćete ovaj vibe da ostavim malo, a ima priču, a? Sad mi predlažite, ljudi moji, šta dalje da kupujem za tu dnevnu sobu? Šta bi bilo onako zanimljivo da kupim? Pikado. Pa Pikado mi nije nešto wow, a? Iskreno, Pikado možda, ne znam. Ja volim da igram Pikado, ljubitelj sam Pikada, ali nemam pojma. Gol za futbal, to ćemo ono da uzmemo. Stoni tenis već imam, već. Znači, to mi već stoji u dnevnoj sobi, tako da ne brinite. Vuk Stanović, hvala nas kaj, bilijar. Koš za košarku, koš za košarku možda. To je stuzeću, brate, to je bukvalno ono ima kod Kineza ili negde, ono za 2-3 dinara, brate. Lajkte, braću, stream, Stoni futbal kupi. Stoni futbol možda nije loša priča, a? Vuk Stojanović, hvala nas kajem, slot aparat, šta pričaš, sramota. Rulet, frižider za pivo. Da, brate, moram iscimati nekog sponzora da mi pošalje, tipa Red Bull. Frižider za piće, brate, ne za pivo, ljudi, nemojte, a šta vi mene stalo, pivo, kako pivo, brate, ne, pivo, bre, pivo! Tepik preko bijelog stola. Fudbalska lopta, brate, imam već fudbalsku loptu, bukvalno mi play, ne znam gde mi je fudbalska lopta, čekaj da nađem, brate. Gde je meni fudbalska lopta? Tu je negde, brate, nemam pojma. Imam priču. Nemam pojma, tu negde u kući, u sobi je fudbalska lopta. Evo ovako. Puna! Bombljena puna! Ducem bazen, a?
BG lud grad, mama bog hurakan, Range-ova je svi. Što za Blackjack? Mene poginja, ako će fotku pozira. Kopula, hvala na 3 evra, može reći Dino Škrčo je gej? Ne mogu, brate, to reći, ne mogu to reći, hvala ti puno na 3 evra. Seksi lutka, ajde pišite ljudi, PlayStation 4, točak za izazovima. Da, točak sa izazovima. Ljudi, slušajte ovako, ja znam da dosta vas ima koji su ono opasan IQ i sve znate da pravite. Javite mi se na Instagram, znači svi mi SFV se mi Instagram, ko bi znao da uradi onaj kao crazy time u kocki, znači neki točak sa izazovima, ko zna to dobro da uradi, znači da stoji na onako, znači sve da jaja radi, javite mi se na Instagram. Dalje ljudi, dalje, krušku, jel ima da se kupi kruška negdje, a? Čekaj brate da vidim, to je do jaja ideja brate, iskreno, čekaj, kruška za udaranje kupujem, prodajem. Lol. Znaš da nisam ni razmišljao da... Evo, iskreno mislim da to košta oko 500 evra, a? Znači, evo, neko moje mišljenje... Šta mislite, koliko to može koštati, a? Ljudi, ajmo još 1100 lajkova, ljubi vas, brat. Ajmo, ljudi, još 1100 lajkova. Znači, još 1100 do 10k razvalite, ljubi vas, brat. Još 1100 lajkića. Koliko može to da košta, brati? Ali je dobro jebote, a? Koliko to može koštati, a? 900 evra, kaže. Brate, to je baš puno, jebote život. 3000 dinara. A dobro, ovo je neka obična. Koliko to može da košta, brate, čekaj da kucam vamo. Čekaj, idemo da kupujem, prodajem i kucam vamo. Kruška za udaranje. Šta mislite, ljudi? Ajde predlažite komentare, koliko to može koštati? Neko je napisao 2500 evra. Čekaj, brate. Čekaj, je li moguće da nema, brate, a? Ima ova neka cringerska, ovo mi je baš cringe, iskreno. Ovo kad bi uzo, brate, pa nisam kidara. Mislim, no hate za decu moju, ali, mislim, za vas, ljubi vas, brat. Ali ovo mi je glupo malo, iskreno, nemam pojma. Mislim, jeftino je 3500 dinara, ali nije mi nešto. Tako da ja bih volio da kupim ovako neku krušku. Ili bokser kruška za udaranje. A što piše kontakt, brate? Boros Imeunović, brate, slično prezime ko moje. Lajkte, braćo, stream! Ajme, braćo! Još 800 lajkova. Gle ga, brat, sedi. I ti Janore, bravo za ti Janore. Jebote, a? Ima priču, a? To može. Ima i ovo. Koliko to može da košta, a? A šta mislite, ljudi moji? Ček, stavljam glasanje. Baš me zanima vaše mišljenje. Koliko to može da košta, vrati? 500 evra, 1000 evra, 1000 plus. Aj, baš me zanima. 1000 plus. Mislim, možda neko od vas zna što je to je sigurno neko od vas zna koliko ovo košta. Možda i neko je napisao 4000 evra, puno 4000. Zovi, brate, neću da zovem u 11 uveče. Baš mi je malo kasno da zovem u 11 uveče, to je možda malo disrespekt, još je subota uveče, neću to da radim. Lajkte ljudi, nov bokser kao i delovi za bokser. A to bi bilo do jaja, ali stvarno je preskupo. 500 evra, a? Zovi, slama green screen. Jel slama, ljudi moji, a? Jel smorio green screen? Da ga slonim, a? Pišite komentare. Znači, za sad nakupujem, prodajem, samo ima 2. Čekaj, brate, možda ne moram nakupujem, prodajem. Čovjek da imamo negdje druge. Društvene igre kupujem, prodajem. A, brate, sve nakupujem, prodajem. Kruška za udaranje. Kruška za udaranje cena, čekaj. Kruška za udaranje cena. Ljudi, lajkte stream, dobrodošli u novi live stream. Box kruška za udaranje, evo ga, brate, čekaj. Koliko para? Jel piše negdje? Cena 300 evra. Za period korištenja 1 do 8 sati. U cenu su uključene. Ale, čekaj, ne laži. Ovo je 300 evra da daš samo da je koristiš 8 sati. Jel moguće? Ili ne kontam. Cena 300 evra za period korištenja 1 do 8 sati, u periodu 10 do 12, u cenu su uključen transport, montaža. Ala, brate. Ali dobro, ovo je neka baš bolesna kruška, pogledaj. Ne znam, ljudi moji. Ovo je mnogo skupo na Amazonu. Ma, brate, dok mi stigne iz Amazona, to će baš potrajati. Kruška za udaranje. Ček da imamo bar otprilike koliko para. Bar otprilike koliko para. Znači, zanima me bar da mi piše otprilike. Ljudi, lajkne stream, braćo, još 600 lajkova do 10k. Bravo. Čekaj da im, koliko bi koštala, brate? Koliko to može ljudi da košta? Najviše ste glasali za, čekaj, sortiraj za najveću cenu. Čekaj da imamo, da li da može to? Sortiraj cene opadajuće, ajde. Da, neće nigde da piše, brate, otprilike koliko. Skloni green screen, ljudi, da sklonimo green screen, a? Skloni green screen. Evo, brate, sklonit ću ga, ajde, kad vam se ne sviđa. Vama se ništa ne sviđa, šalim se, ljubi vas, brat. Evo ga, ljudi moji. Evo ga, ovako ćemo staviti. Lajkte, braćo, stream, ljubi vas, brate, udarite lajkić, ljubi vas, brate, još 600 lajkova do 10k. Aukcija kruška za udaranje. Okej, hvala Kopula na 3 evra, ili ima priču? Ima, hvala ti puno na 3 evra. Ne mogu da nađem koliko to možda košta, brate. Iskreno. A čekaj, bilijar za... Čekaj, bilijar...
Kupujem, prodajem. Koliko može bilijardo košta, to mi isto zanima. Ljudi, ajmo još 500 lajkića, sve mi bura, zaista stavite se play button. Brate, stavit ću iskreno, brate, meni se play button stoji ono u ormanu, malo sam pre sam ga pokazao. Bilijar. Ko muđen, 1400 evra. Iskreno puno, brate. Allah. Al, jebi ga, a? Ju. 3300 evra. Ova je prelep, brate, ova je Ej, ja se izvinjam, nisam pročitao donaciju. Telo karneval, karneval, saranama, po kafanama, karneval. 1100 košta, moj drug ima. Šta košta, brate, ide gas? Kruška za udaranje? Au, to je preskupo, brate. Ali pogledaj kako je lep ovaj bilijar. Ovaj bilijar je brutalan, brate. Inače, ne znam, bilijar je baš preskup, brate, a? Hvala puno, 24 evra, Nenad Tomić. Hvala puno, Nenade, na 24 evra. Arnes, hvala na 1000 dinara, može pozdrav Dušana Perevića. Pozdrav za Dušana, hvala ti puno na 1000 dinara. Ljudi, bilijar je preskup. Iskreno, bilijar ne bi kupovao, brate. Baš je skup, brate, a ljudi moji? Jedino ovako neki manje, a? Ne, ovo je stoni futbol, brate, ovo bi možda i uzeo. O, može Stipsa. Boksericku treba. Baš ti, ljudi, jel mi dobro stoji frizura? A, ima priču. Ništa, ajmo dalje. Šta dalje pišemo? Znači, kupujem za novi studio, novi kompjuter, Picado možda, gol za futbal, znači gol za futbal će mi izaći možda 100 evra, tako da ono GG. Stoni tenis imam već, koš za košarku, frižider za piće, točak sa izazovima. Ljudi, predlažite šta dalje bi mogli da kupimo za kuću, to je za dnevnu sobu koju bi sredio za streamove najviše. Trambolina. Pa brate, ne znam, a? Sa tramboline radimo bombu! Sa tramboline radimo bombu, a? Ima priču. Možda trambolina, a? Sa tramboline radimo bombu. Trambolina možda, a? Ne znam, brate, slomili ste. Aparat za kocku. Frižider sa sokovima. Džak za boks. Jacuzzi, Picado smo već napisali po drugim brojem. Bazen. Ljudi, nije još vreme za mali bazen. Nije još vreme za bazen, brat, iskreno. To možda leti ono. Ali dobro, brate, u dnevnoj su, mislim, u kući je toplo, tako da možda i uzmemo bazen, a? Sauna, kaže. A jebi ga sad, brate. Sauna. Mali bazen možda. A što možda? Ja sve možda, brate. Lazy bag. Okej, bravo. Lazy bag. Bravo. Kupite tenik, neki tapet, ne znam, Ćevap, hvala na 2 euro od batonga, hvala srca, Ćevap. Ljudi, još 300 lajka do deska, razvalite brzinski 300 lajkova. Aparat za kocku, osvežavajući miris. Kako ga boli kurac. 100 za disko kugla, Sim je si oporavio, šta je sam se oporavio, čekaj, kako je pitanje, čekaj samo sekund, je se oporavio od Goldijevog klipa. Jesam, brat, jeli smo one cheeseburgere, jesam. Roštilj, led svetla, di je Miki? Mihajlo je kod ovog Goldenita. Traka za trčanje, lutka za udaranje, tapeta na zid, led sjelice. Dobre ideje dajte, iskreno. Kupi ljudski džak za karte. Volan za PlayStation, kad bi trebali majice za Sarajevo, ako sam naručio prošlo budu. Brate, stiže do petka sad ovog. Znači, ne brini, brate, bili su državni praznici, ne brini, brate. Ljudi, a kameru, da li da kupim novu kameru? Nova kamera. Ali, brate, ja mislim da ne postoji bolja kamera od ove. Mislim, web kamerica, ček da kucam. Web kamerica, čekaj, idemo da kupujem, prodajem, stani, moram web kamere, evo ljudi, da vidimo najskuplju web kameru, evo, znači čekaj, u Tehnomaniji, cijena opadajuće. Ja imam Brio, brate, Brio je 200 evra, a koje je ovo, brate, šta je ovo? 40.000 dinara, šta je ovo, brate? Logitech kamera C950 HD. Ček, ovo mora ljudi da vidimo. Ovo mora na YouTube-u da vidimo, brate, kakav je kvalitet. Ljudi, lajkujte stream, čekaj da vidimo kako je. Kopula, može neki savjet kako da smom ribu koja mi sviđa. Čekaj. Čekaj, C900. Kvalitet, čekaj, šta je ovo? Logitech review. Kako je ovo? Ovo je za daljinski. Šta je ovo, majko moja? What the fuck, bro? Review. Ljudi, ovo je loša neka kamera, a? Šta je ovo, majku ti jebem, pre 7 godina? Flipper, da, to je neka igračka. Čekaj, brate, web kamere Gigatron. Ajde vidimo web kamericu Gigatronu. Najskuplju ću tražiti, brate, pa da vidim. Šta je ovo, bog te? Čekaj, popularnost najviše ceni. Jesu oni normalni, burazeru? Gigatron?
520.000 kamera. Ej bre, pa ovoliko košta auto. Golf 7. Jel moguće ovo? Šta je ovo? Ovo mi pravi pornić, brate. Šta je ovo? Daj bre, nemojte se sprdati, ovo je prevelika cijena, brate. 500.000 kamera. Pa prije bi se ubio nego dao to. Ali je poskupila moja kamera. Ljudi, ja sam platio 21.000, možda 22. Sad je 30.000. Što nisu stavili na akciji kao 30.000, znaš, to su trebali da urade. A lepo, ova ljudi, inače moja kamera s kojom sad streamujem, brate, koliko je poskupela, jebote. Ja je platio 21, 22, tako nešto. Ju, sramota za Gigatron. Čekaj, 94 ova. Ma nema šanse da bi dao toliko para, majke. Gde je Benny? Benny spava, brate. Ma nema šanse da menjam kameru, brate. Ovo su preskupe kamere, brate. Šta je ovo, jebote život? Šta je ovo? Čekaj, Tini, hvala da treba može Tini, na spavanje, hvala puno, brate, na 3 evra, ljubite, brat. Čekaj, web kamerice. Ma ne mogu, neću ni da uzimam web kameru, beži bre, možeš tamo bre. Stolica za gaming, ljudi, kupio sam novu stolicu. Ne znam što hejtate moju stolicu. Ma dobro i ova, 10.000 lajkova, bravo. Ima priču, televizor već imam, Tini, hvala.